Ćao, ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Za današnji video sam odlučila snimiti vlog. Idem na plažu, sa mnom će ići Laura, tako da, eto, idemo na plažu i ja ću vam se javiti kasnije. Vidite, to je moja ljubav. Evo je Laura, maši. Evo, mi smo sad trenutno krenuli na plažu, tako da vidimo se. Ćao, evo nas sad malo igramo Uno karte. Kaži, Laura. Ćao. Kaži Uno. Uno. Evo ga. Ja sam samo ustala da kažem. Da. Eto, sad igramo karte. Okupali smo se jednom, mi ćemo opet kasnije u vodu, pa eto, plaža je predivna, tako da ovu najviše volimo. Tako da, eto, idemo sada da igramo, pa vam se javljamo. Ćao, evo mi smo sad kupili sladoled. Ja sam uzela Oreo u kornetu, a Laura je uzela ovaj Oreo, ne znam, neki. A evo je Sofija i ona jede ovaj neki, tako da sad jedemo sladoled i uživamo.